Ćao društvo i dobrodošli opet na moj YouTube kanal. U današnjem videu ću vam preporučiti od jednog brenda 3 maske za lice koje se koriste recimo jednom nedeljno ili jednom u 10 dana. Ovo su neki noviteti što se tiče moje kozmetike i mog kupatila. U nekom od, ne znam da li sam spomenula u nekom od prethodnih videa da ću pričati o ovom brendu, zato što sam se toliko oduševila i uopšte cenama samim i uopšte sastavom, odnosno sastojcima samih proizvoda, ali da ne dužim više, krećemo odmah. Radi se o Skinology brendu. Ne znam da li ste čuli, ja sam nešto načula ranije, nisam se nešto detaljnije raspitivala, onda sam kod moje kozmetičarke još, recimo početkom jeseni videla da ona koristi neke njihove proizvode. Ja sam neke poručila koje smatram da su za moj tip kože, da tako kažem, i imala sam vreme da testiram nekih 2 meseca. Ljudi moji, dakle, znači ove 3 stvarčice, pričat ću vam još o drugim proizvodima od Skinology brenda, ali da ne bi video trajao dugo, ovo je video samo o maskama ili kao krem maskama zapravo. To su krem maske u pitanju koje se drže nekih, eto, ne znam, 15-20 minuta i tako dalje. Oni imaju generalnu filozofiju, Skinology brand, vrlo zanimljivu, i ako niste upoznati sa brendom, a želi biste da probate nešto novo, slobodno idite na njihov sajt, u pitanju je Prima kozmetika i vidjet ćete Skinology, šta sve imaju. Imaju i kiseline, imaju i za zrelu kožu, imaju i za problematičnu kožu, i za suvu, dehidriranu, dakle razne setove imaju i vikendom je često akcija. To sam ja nedavno saznala. Tako da, evo ovako, ja kod sebe imam 3 maske. 2 su kao krem, jedna je kao gel. Evo ovako, krenut ću od ove koja se... krenut ću zapravo od ove 2 koje su namenjene za isti tip kože. Ovo je Oil Control, dakle piše da je za masnu kožu. Gel maska sa aktivnim ugljem i sa kamilicom, a ova druga je sa kamilicom i lavandom. Imaju po 100 ml, stvarno se troše sporo, vrlo su povoljne i nema nikakvih nuspojava, nekih negativnih i slično. Evo, ovako izgledaju. Ova druga je, dakle, sve su beli uglavnom proizvodi. Sad, dakle, ovdje imam 2. Razlika je ova što je sa aktivnim ugljem i kamilicom, ona je onako crna i blaga, mada je i ova druga blaga koja ima kamilicu i lavandu, ona je onako više bela. I sad ono što sam rekla za filozofiju Skinology brenda, dakle, kod njih se ne ispira ovo vodom, već sa adekvatnim tonikom koji ide uz to. Dakle, uzmete na tufere tonik koji ide uz to i tako skinete. Dakle, nema potrebe da se kvasite i slično i fantastično skida. Naravno, dodatno hoćete da ispirate vodom slobodno. A druga je ova Skin Rescue. Dakle, oni imaju ovu jednu liniju za kao oily skin, a druga je Skin Rescue linija. Dakle, obe linije su namenjene, zato sam ja to i uzela, za kao problematičnu kožu uopšte. Ova je sa ihtiolom i niacinamidom i ima taj specifičan miris. Svi oni koji su koristili ihtiol znaju taj miris, kako je, nekom to i smrdi i tako. Meni niacinamid nešto preterano ne odgovara kada je samostalno onako i zato ga nešto i ne koristim. Ali ovo je super stvar. Ovako izgleda
maskica. Odlična je. Isto je krem maska u pitanju, isto je bele boje, fantastična. Sada, pročitat ću vam ono što piše na samom uputstvu, konkretno za ovu Skin Rescue. Piše da je zakonit za problematičnu kožu sa ihtiolom i niacinamidom. Krem maska hidrira kožu, reguliše lučenje sebuma, smanjuje proširene pore, umiruje kožu, deo je tretmana negi problematične kože sklone aknama. Na očišćenu kožu staviti, izbjegavajući predeo kočiju, 20 minuta i onda se takođe opet tuferom vate, natopljenim tonikom, to skloni i nakon toga ide krema. A što se tiče Oil Control linije, imamo ovu gel masku, dakle s aktivnim ugljem i kamilicom. Ona je namenjena masnoj i nečistoj koži, apsorbuje nečistoće, višak sebuma, intenzivno hidrira, umiruje, regeneriše zahvaljujući hidrantnom kompleksu, ekstraktima krastavca, kamilice, alantoinu i pantenolu. Naneti masku na lice, to je upotreba, dakle ne stavljate ispod očiju, takođe opet 15-20 minuta i ovde kaže da se može ili vodom ili natopljenim tuferom tonika to skloniti. I ova sa kamilicom i lavandom isti princip. Dakle, fantastične 3 stvarčice koje možete uvesti u svoju rutinu. Ja imam i njihove tonike, imam i kreme, fantastične su mi. Dakle, znate ono kada ne znate šta pre da stavite, koliko je nekako sve i blago, a radi posao, a jednostavno nije teško, kreme im apsolutno nisu teške. Dakle, oni koji me prate, možda od kad sam počela da snimam za YouTube ili su se naknadno uključili, svejedno, ja sam koristila, imala sam vrlo jednostavnu uopšte rutinu lica i dalje je imam, ali sam tada još pričala kako ne volim kreme. Ne snimam dugo za YouTube, snimam možda evo tek 2 meseca, ali generalno kreme u svom životu ne volim. Mnogo su mi teške, mojoj koži jednostavno ne prijaju, ali od Skinology kreme mi prijaju. To je nešto nevjerovatno. Uopšte nemam osjećaj ni ujutru kad stavim, ni uveče. Bilo koju kremu nemam osjećaj da mi je masna, da mi je teška nešto, da eto moram sad odmah da skinem ili da mi nešto smeta. Ne, fantastično. Tako da preporuke, probajte, idite na sajt Prima Kozmetika, ja ću vam ostaviti dole u opisu videa, svi oni koji traže eto nešto interesantno, to sam htjela da podelim sa vama zato što sam ih ja sasvim slučajno otkrila, ja sam povezala kockice jer sam videla da moja kozmetičarka koristi to u salonu, između ostalo koristi Skinology brand, tako da je meni za sada ok. Jedna od devojaka mi je preporučila ovde na YouTube-u Kotodermu, tako da, eto, morat ću da istražim i to da vidim šta je, pa vam javljam utiske, a uskoro novi video opet od Skinology-a da vam ispričamo o nekim drugim njihovim proizvodima. Budite mi dobro, čuvajte se i vidimo se u nekom od narednih videa. Ćao!